Ćao, dobrodošli. Bolje te našli. Izvolite. Izvoli, sedi. Hvala puno. Kako si? Odlično, hvala na pitanju. Kako si ti? Odlično. Vidimo da izgledaš nikad bolje. Nakon porođaja si jako brzo dovela liniju, što se kaže, do savršenstva. Pa trudila sam se. Ali smo čuli da si odlična domaćica. Jesam, trudim se. Kome je to pohvalio? Darko nam je rekao da si odlična i da odlično kuvaš. Dobro, hoćete da proverite? Mi smo tu došli zato. Ajde. Vidimo svašta si ovdje nešto pripremila od namirnice. Šta nam danas kuvaš? Pa danas ću spremati piletinu sa tikvicama, prazilukom i bademima. Ja generalno dosta jedem piletinu, kao i svako ko se hrani proteinski, da kažem. Da li sada i Darko se hrani proteinski? Trudi se. On je generalno veliki gurman i mnogo voli ukusnu, masnu hranu, ali ajde, nekako se trudimo. Srna je glasna. Nema veze, ne gleda mamu. A kako si uspela da ga navikneš na tu zdraviju kuhinju? Joj, pa ne znam, mislim da sam ga motivisala zato što generalno ja vodim računa šta jedem, a i on nekako pored mene kada treniram i zdravo se hranim, želi on da trenira, lepo izgleda, zdravo se hrani, tako da, mislim, nije uvek baš tako. Par dana vodi računa, par dana ne vodi, ali dobro, bolje išta nego ništa. Dobro, ajde da vidimo kako ti to spremaš. Ja sam već stavila u tiganj maslinovo ulje. I sad ću da iseckam ovaj praziluk i tikvice. To sve ide u tiganj. Pa polako. Ovo je neki brzinski recept, bukvalno nešto što... Jel ti olakšavaju ti brzi recepti sad kad imaš dete? Nekako da sve postigneš, a opet da jedeš, što se kaže, kuvanu hranu? Generalno, uvek sam voljela brze recepte zato što smo Darko i ja stalno u pokretu i onda kad stignem kući na brzaka ja to tako spremim. Možda čak i više, od kako imam bebu možda i više kuvam, ona malo duža, jela što se duže spremaju, zato što sam više kući. Generalno volim ove kratke recepte, ali spremam jedno i drugo, kako kad. I Darko dosta sprema. Stvarno on voli da kuva? Da. On voli da kuva više od mene. On voli da kuva i voli da jede, a ja kuvam zato što moram da spremim zdravo. Nemam gdje da pojedem zdravo, pa onda moram sama da spremim. A kad si naučila da kuvaš? Od kad imaš tu naviku? Da li sad, od kad si se udala ili si i ranije volala? Pa, kažem ti, nisam ja neki sad ljubitelj, ali smatram da kuvanje nije neka velika filozofija, a počela sam da kuvam kad sam počela zdravo da se hranim. Nisam mogla da tražim od nekog da mi kuva ono što ja hoću da jedem, nego spremim sama i to je to. Dosta žena traži od tebe savete za izgled. I za ishranu, i za treninge. I kako je došlo do toga? Pa znaš kako? Svi misle da sam ja personalni trener. Nisam. Ali svojevremeno sam tako izgledala. Pa ti sada izgledaš, ti si vratila kilažu. Zapravo ti si nešto pričala da si se do 8. mjeseca, mislim, 3 kilograma pojela. Ne, pojela. do kraja trudnoće sam, da. Do početka 8. sam 3 i onda sam još 3 do kraja trudnoće. Znači 6 kilograma. Kako? Pa ne znam. Žene toliko kilograma dobiju na letovanju. Jeste. Jeste, stvarno, kako? Evo, sad ću da ti kažem. Svaki put kad mi se jela neka glupost, nisam jela. Ne mogu da kažem da mi se Jedan mi se nešto slatko, imaš jabuke na stolu. Jeste, to je to. Ali morat ću da vam otkrijem. Kad sam saznala da sam trudna, tako mi se mnogo jela šampika. To je sami šećer. Ja inače ne jedem slatko. I onda sam uzela ja celu šampitu odjednom i toliko mi je bilo loše da sam rekla, ok, uradila si sad šta si uradila, završila si sa slatkim do kraja trudnoće i to je to. Eto. Tako ti se završilo moje slatko u trudnoći. Ne znam da li bih bila toliki karakter, iskreno. Pa to je moj način života, da ti kažem. Ja već 5, 6, 7 godina tako se hranim. Ja sam i rekla mnogo puta, svi pitaju kako da skinem stomak, kako da se ne ugojim u trudnoći. Sve je to neki malo duži put. Nije to baš, nemoj sad trenutno da jedeš. Moraš da napraviš bukvalno, ti to bude način života. Moraš godinama da vodiš računa. Naravno, postoje dani i kada ne pazimo. Tu su odmori, tu su praznici, tu je nedelja, sve je to cheat day. Ali generalno navikneš se na sve to, napraviš neki kontinuitet i eto.
To ti je to. Dobro, sad dajemo primjer jednog brzog i jednostavnog ručka. Stvarno to mogu sve i žene i devojke. Evo, ko hoće da zna kako Katarina ovako izgleda, evo ga recept. Evo ga. Znači sad stavljam tikvice. To je baš jako brzo. Piletinu sam već nasickala. Dobro. Znači to ću da ubacim sad samo malo ono da se izdinsta. I eto. Dinstam to sve malo, ubacim pavlaku za kuvanje i to je to. A sad ću pored ovoga da stavim da se bari pirinač. Tako da ne izbacujemo ništa. Jedemo i ugljene hidrate, samo da budu zdravo. Dobro, reci mi, jel spremaš kašice, bebi? Da, spremam kašice. Kako ste tu? Znaš kako, krenula sam da spremam zato što sam kući. I onda mi je totalno nešto bez veze da kupujem kašice kad sam kući i mogu da spremim. I onda je došlo vreme da mi krenemo negde i onda smo bili u gradu. Ja sam rekla, dobro, ajde, sad ću ja Srni da kupim kašicu da ima ono što sam je već spremala. Međutim, neće. I to je sad jedan veliki problem. Sad moraš da spremaš za napred kad idete da... Da sad se snalazim, ali ne znam šta ćemo kad budemo išli na neki put, ali dobro, šta da radim? Ja kažem, majkino dete, voli ona zdravo da jede i to je to. A šta najviše Darko voli da mu spremaš? Od tih zdravih obroka, kada se ne pita on, kada nije gurmanski meni, nego kada je tvoj. Pa znaš kako, nije zdrava ishrana neukusna. Samo što nije možda toliko masna ili ne znam. Evo, na primjer, ovo što sad spremam, on baš voli da jede. I jako često to jede. Uglavnom, ja tako piletinu spremam sa nekim povrćem i to onda, kažem, voli. Tako da nije to sad nešto neukusno. Nego on ne voli kad ja tu ne stavim obično ulje, pa puno ulja, pa ovo ono. Ali vidjet ćeš, na kraju će biti ukusno. I sad tu dodaješ pavlaku za kuvanje. Jeste, sad sam to začinila. Stavila sam neke svoje tajne začine. Šalim se. Generalno volim da kažem svima da stave neke svoje omiljene začine. Ne volim da to određujem. Svako ima svoj ukus. Stavljam pavlaku za kuvanje i to ćemo tako još malo da krčkamo i eto, to je to. Jako jednostavno. Reci mi, da li miješaš to posle sa tim pirinčem ili je pirinač prilog? Pirinač je prilog. To ću ja tako lepo dekorišem na tanjiru i to je to. Neću da začinim pirinač uopšte. Dovoljno je što sam ovo začinila i to je to. Dobro, šampite više ne jedeš. To ti se smučilo u trudnoći, ali vidimo da neke slatkiše ipak jedeš. Jeste. Sad ćemo da spremimo neki, da kažem, zdravi slatkiš. Ja volim da kažem zdravi, u stvari je to bez dodatog šećera. Tako da... I šta je potrebno od sastojaka? 2 banane, 80 grama ovsenih pahuljica. Ja stavim protein, kao i uvek. Znači protein i samo protein. I ovo je badem i crna čokolada, to može i ne mora. Baš jako jednostavan recept. Dobro, ajde da vidimo kako ti to spremaš. Znači, idemo 2 banane ćemo da izgnječimo. Sad, postoje ti mitovi koliko je zdravo i ti slatkiši koliko su zdravi. Naprimjer, protein, sad neki kažu jao, to je hemija, neki kažu ne, treba stavljati. Šta ti savjetuješ devojke koje ovo gledaju, pošto pretpostavljam da će nas mahom gledati ženska populacija? Naravno, generalno, možda po neki, ali generalno mene i prate većinom žene, tako da ja se uvek obraćam ženama, izvinite muškarci koji me pratite, obraćam se ženama, ali šta da radim, većina je pobedila. Protein, da li je hemija? Pa znaš kako ja volim da kažem? Šta je sve hemija na ovom svetu pa ljudi koriste, a ja ne koristim ništa drugo sem proteina i popijem po neku kafu, tako da niti pijem alkohol, da ne pričam neke gore supstance, tako da neće mi ništa protein. A generalno on je napravljen od prirodnih sastojaka, recimo od surutke ili ako je posni možda od graška ili od kvasca, tako da to smatram da nije ništa loše. Malo je to dehidrirano pa je to tako u prahu, ali mislim da nije to ništa strašno. Veliki broj ljudi te prati na mrežama. Sad sa tim dolaze naravno neke pozitivne stvari. Sigurno ti nude razni ljudi i saradnju i ne znam, prate tvoj rad mnoge žene, ali susrećeš se i sa tim nekim negativnim na koje koliko smo videli ne ostaješ imuna. Pa, znaš kako? Ostajem imuna.
to mene uopšte ne vređa, ali ja generalno... Ali ih onako targetiraš, objaviš. Tako Ova je. gospođa mi je napisala to i to. To sam sad htjela da kažem, zato što generalno gospođe ili gospoda koji znaju da komentarišu ružno moraju da se suoče s tim da i oni budu na tapetu. Tako da ja hoću da pokažem u stvari koliko... Hoću da pokažem njihovim poznanicima kakvi su ti ljudi, eto. Tako da ja to javno objavim, ime i prezime i sve, i sliku uveličam, pa eto, neka svi znaju kakvi su ti ljudi. Zato što mene to ne vređa, ali postoje osobe koje će to da povredi i mislim da to stvarno nije u redu. Tako da, mislim da je srna gladna. Tako da imaju osobe koje će da budu povređene sa tim i mislim da to stvarno nije u redu i tako da eto, pošto se mnogo prave pametni pa komentarišu tako nešto, onda ću ja lepo da ih objavim javno. Tako da, pravo ti kažem, mnogo manje loše komentarišu od kako sam počela da objavljujem javno. Jel da, ranije su ti više? A šta ti najčešće stiže? Pa kako ne izgledam lepo, kako treba da me bude sramota, nisam se našminkala, zašto sam čupava, zašto... A kada žene se snimaju sređene i uvek doterane, opet loše. Ne prikazuješ kako zaista izgledaš? Iskreno, bila sam, okačila sam i ja snimak gde sam posle 2 meseca od porođaja imala kratku suknju sređena, baš onako. Ej, to isto nije valjalo. Ja jedino ovako pola lica da našminkam, pola ne, pa svako da bira, da gleda koju hoće stranu. A kako Darko najviše voli da te vidi doteranu? Jel ti kaže nekad ja što tako kratko ili kako god hoćeš? Ne, nije on uopšte u tom fazonu. Ne, voli da me vidi doteranu, ali nije to nikakvo moranje. Naravno, navikli smo jedno drugo, u svakakvim izdanjima se viđamo, tako da, ali naravno da voli da me vidi sređenu. A na početku, kada ste ti i Darko tek saopštili da ste ponovo zajedno? Dobro. Tu pretpostavljam da su ti svakakve poruke sigurno isto stizale. Da li si se na to osvrtala? Ne mogu da se setim da li mi je nešto stizalo. Jesu te poredili, na primjer, sa bivšim njegovim? I dalje me porede. I dalje? I dalje me porede. Sa kojim te najviše porede? Mislim sa svima. Stalno govore. Jel ti smeta to? Joj, ne. Stvarno ne. Mislim, ja sam se jednom našalila i rekla, ja volim sve njegove bivše jer su bivše, zato što je on sad sa mnom. A to je kao, malo, u svakoj šali ima malo istine. Da, ali dobro, ti si u dobrim odnosima i sa Anom. Mislim, vi ste porodično u dobrim odnosima, pogotovo oni imaju dete, to je... Mi smo, mislim, viđamo se, da kažem, prijateljski se. Da, na slavama uvek. Zajedno ste slavili za doček. Mislim da ste za doček bili zajedno. Jeste. Oni su zapravo bili na nekom drugom mestu i onda su došli posle da nam čestitaju Novu godinu, budu malo sa nama tu gde je Darko pevao. Stvarno imamo jedan lep odnos i družimo se. Jel to čudno i dalje ljudima? Jel vidiš onako po komentarima, ili u početku bilo čudno i ljudima iz tvoje sredine, ali tenko pio, Kaća bre, kako možeš? Iskreno da ti kažem, pre ovoga, da je meni sad neko rekao ja se družim sa bivšom ženom svog sadašnjeg muža, ja bih rekla kako je to moguće. Ali stvarno je sve moguće i stvarno se mi jako lepo slažemo i družimo se, jako lepo viđamo se. Znači, čak se Darko i ja vidimo sa Anom i sa Danijelom bez dece, da kažem, i onako sednemo na ručak i ispričamo se. Tako da, eto, sve je moguće. Jesi čuješ nekad sa Anom mimo Darka? Da, čujem se. Koje su to najčešća pitanja? Ili teme za razgovor? Onako kao šta radiš ili nešto imate neke... Uglavnom, recimo da kažem u vezi dece. Pa ne znam, ja pitam nešto, neki savez da ona meni da ili ne znam, eto da kažem, uglavnom u vezi toga se čujem. Pa dobro, moguće da će se ljudi sad kroz vaš primjer malo više na to navići? Pa mislim da bi trebalo. Stvarno, jako je to lepo. Jako je lepo da onako bez ikakve zle krvi se sa nekim družiš i u stvari ja mislim da je tu najbitnija Lorena. I meni je toliko bilo drago, pošto je to naše druženje krenulo, da kažem, od svadbe, kad su oni došli na našu svadbu, toliko mi je bilo drago kad sam videla nju kako je ona srećna. Ona je i sa njima i sa nama i to je tako meni, ne znam kako da ti kažem, toliko je bila srećna. Ima jedan snimak gde ona meni nosi venčanicu i ona sva skače nešto od sreće i to je toliko prelepo bilo da mislim da stvarno svi treba da se ugledaju na nas. Nije teško biti fin. Verujemo da nije, ali kad smo već kod dece, ne mogu da te ne pitam. Objavila si snimak da si radila
test za trudnoću. Šta se krije iza toga? Da li stvarno čekate pojačanje ili ne još uvek? Ne, iako bi to Darko voleo. On generalno kaže da hoće da napravi malu pauzu, ali ja bih malo veću pauzu napravila. Ne malo veću, meni je ovako lepo. Lorena ima 10 godina, Aleksej ima 5, Srna se rodila, za jedno 5 godina može još jedno. Zato što hoću da se posvetim Srni nekako maksimalno. Ne bih voljela da sad da deli tu pažnju, niti da ti budeš s 2 bebe male. Ne bih voljela, zato što hoću da njoj pružim svoju pažnju i onda kad ona bude malo porasla, kad bude mogla sama da se igra, kad bude imala neku svoju zanimaciju, onda može da je dođe. Ja bih voljela još jedna sestra. Ti bi devojčicu voljela? Ja nekako baš mnogo volim devojčice, iskreno. A Darko? Je li slabiji na ćerke ili dobro, on ima i sina, ima i ćerke. On zna kako je jedno i drugo. Šta misliš, šta bi on voleo više? Ja mislim da bi on voleo još jednog dečaka, pa da bude 2-2. Ali meni je tako, ja bih tako voljela da Srna odrasta uz sestru. Ne znam, mislim, sad tako pričam šta ako rodim dečak. Pa dobro, nema veze, ali... Uvek ima, mislim... A ja imam 2 sestre. Ja imam 2 sestre i imam jednog brata. Ne bi menjala ni sestre, ni brata, ni zašto na svetu. Ali jednostavno tako je lepo. Taj sestrinski odnos je poseban. Ja imam stariju sestru. Znam tačno o čemu pričaš. Tako da, eto. Ali dobro. Mislim, šta Bog da, tako će biti. Tako da nećemo da biramo. A ti, Darko, ono što je specifično je, vi se dugo znate. I vi ste već bili zajedno i ti si nedavno pokazala poklon koji si, mislim, u srednjoj školi dobila od njega. To je da li prvi poklon koji ti je kupio sat? To je bio moj rođendan. Znači, jeste, to je prvi poklon koji sam ja dobila od njega, sat, i ja sam njega čuvala sve ove godine. To sam htjela da te pitam. Zašto si, mislim, da li inače si neko ko je tako sentimentalan i generalno voliš da čuvaš stvari? Da li si od svakog bivšeg čuvala poklone ili je to samo Darkov i zašto? Ne, to je samo Darko, pa ne znam kako da ti kažem. To možda tako zvuči kao kliše i toliko puta mene Darko pita kao zašto baš ja, kao zašto sad ti to tako pričaš o meni? Zašto sam ja tebi nešto posebno? Ja jednostavno, on je meni uvek bio nešto posebno i to ja ne mogu... Prva ljubav. Prva ljubav, zaborav, nema, nije ni to. Ne znam kako bih ti to objasnila. Stvarno ne postoje reči kako bih ti objasnila da je on meni uvek bio nešto posebno. Nema veze, on je meni bio drugar, ali sam ja njega nekako čuvala u svom srcu i to je to. I često znam da kažem, ja prosto ne mogu da verujem da sam ja tvoja žena i da mi imamo dete, jer ti si moja životna ljubav. Da li je moguće da se nešto završava sa srećnim krajem? To je jako lepo. Jeste, da. Evo, samo da kažem šta sad trenutno radim. Ajde, da se vratimo mi na kuvanje. Ja sada stavljam badem u svaki kolačić. I onda ćemo to da idemo... U rernu na koliko stepeni? Stavit ćemo 180 stepeni, nekih 15-20 minuta, zavisi od rerne. I eto, to je to. Na kraju ću ovu tamnu čokoladu da ostavim malo da se istopi preko kolačića i to je to. Probat ćete. Mislim, ako jedete puno slatko, neće to baš biti neko veliko oduševljenje, ali ako ne jedete, bit će odlično. Ne jedemo puno. Šta sada radimo? Sad ću da izmrvim bademe. Ona piletina je bukvalno... tvrdi su. Ona piletina je bukvalno gotova i ovo ću samo da ubacim. Na kraju nisam stavila ranije da ne bi bili mekani. Ja volim kad to hrska. Tako da izmrvit ću malo šaku badema, ubacim u piletinu i to je to. Gotovo. Veoma je jednostavno. Jeste. Jako jednostavno. Iskreno da ti kažem, ja kad tako odem u restoran pa mislim ko zna šta ću dobiti, piletina sa prazilukom, tikvicama i bademima, pomisliš ko zna šta je ono, evo ovo što sam sad spremila. Tako da eto. Sad ću da ubacim ove mrvljene bademe. Ako ne stavite puno nekih vaših začina u ovu piletinu, to će biti zelenkaste boje. Ali pošto ja volim kari, ja sam ubacila i evo vidite, to je sad ovako... Dobije taj žućkasti ton. Da vam ne bude čudno ako vaša piletina ne bude žućkasta, to je zbog začina. Sad ćemo da serviramo i gotovo.
Ja generalno volim da to lepo izgleda u tanjiru. Nekako mi ukusnije. Daješ na značaju i to mi se Pa diranje. da. Nešto mi izgleda ukusnije i lepše. Sad ću da odam tajnu. Znači, što lepše izgleda u tiganju, to je ukusnije. A moram da te pitam, naglasila si da ništa ne može preko noći. Slažem se, razumem, to ti je stil života. Ali ipak sada, kada bi te pitala neka žena, najbrže kako da skine kilograme, da li bi mogla da kažeš idealan, ne znam, primjer doručka, ručka, večere, užine, kako bi trebao njen jelovnik otprilike da izgleda u toku dana? Pa, ako žele brzinski da skinu kilograme, moraju da tajni recept je izbacite šećer, izbacite belo brašno. Znači, to je glavno što treba da se izbaci. Za doručak treba da jedu proteine. Daj primjer, na primjer, šta za doručak? Recimo jaja, neki beskvasni hleb, neka salata, to je super. Može slobodno slanina, nisam protivnik toga. Dobro. Može neka šunka, pileće prsa. Znači, mora da bude čisto, ne smije da budu neke prerađevine. Dobro. Za ručak se jede ugljeni hidrati, proteini, masti, može sve. Večera su proteini, to da kažem uglavnom su jaja, meso i salata. Za užine orašasti plodovi i jako jednostavno. To je tajni recept. To je taj trik, znači samo izbaciti šećer i belo brašno. I sve što to sadrži. Ali morate da obratite pažnju. Mnogo stvari sadrži šećer. Mnogo stvari. Tako da to je bitno da obratite pažnju šta sve sadrži šećer. Evo, nama zvoni. Da, gotovi su nam ovi kolačići. Ja mislim da su gotovi. Sad ćemo da vidimo. Gotovo i ovo. To mogu reći izgleda fenomenalno. Drago mi je da ti se sviđa na oko. Evo ga. Sad, pošto sam rekla da ću staviti, ja to tako... Ono što ne mogu da osete naši gledalci, to je da ovo prelepo stvarno miriše. Jeste. Iako možda ne uliva puno poverenja zbog tih ovsenih pahuljica koje ne vole baš svi, moramo biti iskreni. To se ne osjeti, stvarno. Stvarno ovo je posno, ovo možeš i ti da probaš. Ima jako lep miris. Da znaš da ću da probam. Probat ćeš, sad ćeš da vidiš kako je to ukusno. Ipak može da bude i bez šećera ukusno. Stavljam ovu čokoladu koja će da se istopi, pa ću posle ja nju da razmažem preko celog kolačića. Pošto da ne bude sad čudno što ovako ređam. I to će biti to. Mi smo malo sad više i pričale, ali ovo je stvarno jako brz i obroka i da kažem neki zdrav slatkiš. Da, više smo mi to na polako stavile da bismo mi uspele usput da se ispričamo, ali ovo stvarno izgleda savršeno. Nije čudo što se Darko stesao, mogu ti reći. Nije čudo što on, od kad se oženio, izgleda mnogo bolje. Pa hvala. Znaš da imaju one glasine kao muškarac propadne? To uopšte nije istina. Pa imaju glasine i za žene i za muškarce. Pa imaju, ali uvek se svi hvataju više za te za muškarce, ali nije istina, pa pogledaj kako... Kao opuste se, misliš što? Pa da. Pa dobro, ja sam ga sad malo pritegla, mora da pazi, evo ide leto. Da, i on posti, to si mi isto rekla, da je on zapravo i počeo. On je počeo, to je bila njegova želja i tako je on počeo da posti i ja sam počela uz njega. Zaboravila sam da te pitam malo pre, rekla si da mu često kažeš ne mogu da verujem da smo zajedno. Ti si moja životna ljubav. S obzirom da ti njega negde doživljaš kao Darka, ne kao pevača, ne kao zvezdu, kako ga svi drugi doživljavaju, da li ti nekad smetao ili bio možda smešan onaj epitet žena pevača? Ne smeta mi kad me tako zovu, jer mene ljudi zapravo ne bi ni poznavali da ja nisam sa njim. Tako da ja stvarno jesam žena Darka Lazića i tako me ljudi poznaju. Sada, to što ljudi vole da me gledaju, prate, to je sad onda sigurno zbog nečega što ja delim sa njima. Da. Ali zapravo su me stvarno upoznali kao ženu Darka Lazića. I tebi to ne smeta? Nemaš tu vrstu, da kažem, sujete kao... Kompleksa. Pa dobro, da. Ne, uopšte mi ne smeta. Jer stvarno ljudi ne bi čuli. Čuli bi možda neki koji me znaju sa Instagrama, ali ni blizu kao što me sada ljudi znaju. Ne bi me ni sad vaši gledaoci gledali da nisam njegova žena. To je jako lepo što tako nemate taj neki takmičarski duh u braku. Pa to, mislim da brak ne može da uspe kada to postoji. Mislim da stvarno treba da podržavamo jedno drugo i da budemo podrška jedno drugom. Ne, kakva sujeta, to ne postoji u braku. A za taj vaš odnos, jel misliš da malo tom porodičnom vašem miru, da kažem,
doprinosi to što živite malo dalje od Beograda. Jer on je dosta u medijima, često izlazite. Mislim, priroda njegovog posla je takva, ali da ste uspeli barem tu svoju privatnost, da ne znam, kad izađete do prodavnice ne razmišljate da li će neko da vas fotografiše, da li vam to malo negde olakšava život? Da, definitivno da, jer ljudi su ovde navikli na njega. Tako da mislim, i on, kada izađe negde, ovde ljudi više ne obraćaju pažnju i ne gledaju ga stvarno kao pevača ljudi ovde u ovom našem selu, tako da mislim da nam mnogo olakšava. Zato što, naravno, navikli smo se mi na to, ali nije baš uvek prijatno kada te gledaju ljudi, slikaju krišom, kada hoćeš da jedeš u restoranu pa ti neko u tom trenutku priđe. Mislim, naravno, to je sve u sklopu njegovog posla, ali mislim da nam jeste olakšanje što smo ovde u selu. A kakve ste komšije? Se družite s komšijama? Mi nemamo komšije. Kao što si videla naša kuća. Dobro, ne mislim prve komšije, ali generalno ovde meštani. Pa znaš kako, ja generalno imam jako malo prijatelja i teško stečem nove prijatelje zato što ni nemam, iskreno ti kažem, vremena i takva sam ceo svoj život. Tako da ja nemam ovde prijatelje. Ne piješ kafu s komšinicom? Ne, nemam ovde prijatelje, ali ne zato što ja sad ne želim da ih imam, nego jednostavno takva sam. Nemam vremena za to i jako teško sklapam prijateljstva. On ima svoje prijatelje iz detinjstva i meni je stvarno jako drago što se on i dalje druži sa istim ljudima kao i pre nego što je postao poznat. Mislim da to stvarno govori lepo o njemu, tako da nešto se ne družimo s komšijama, ali nenamerno. Pa dobro, nema veze. Da se vratimo mi na hranu. Šta je sad sljedeći korak? Ovo treba da odstoji ovako ili vraćamo u rernu? Ne vraćamo u rernu. Sad ćemo da vidimo koliko se ta čokolada... Vidiš, istopila se čokolada. Ja ću to sad tako samo da razmažem. Malo po kolačiću. I to ti je to. Možda ne izgleda ukusno, ali kao što si i sama rekla, lepo miriše. Da, stvarno, delo je jako primamljivo. To je to. Ovde imamo sve što nam treba. Banana, ovsene pahuljice, badem. To ti je to. Protein. Dobro, shvatili smo da ti forsiraš zapravo proteine. To je najvažnije. Znači, žene, ništa šećer, samo proteini. Pa da. A sad ću da ti objasnim zašto. Kada izbacite, na primjer, ugljene hidrate, kada ste na dijeti, vi mršavite. I to je super. Mršaviš, ali telo mora da ima neki oblik. A da bi dobilo oblik, moraš da imaš mišiće. A da bi mišići rasli, moraš da jedeš proteine. Tako da sve je to povezano. Zato ja mnogo volim proteine. Zapravo voliš benefite koje oni daju. Tako je. I onda tako forsiram. Mislim da sam već malo i dosadila ljudima sa tim proteini. Ja sam imala prilike da probam ove kolače, mogu reći da su stvarno izvanredni. Kaća, hvala ti puno što si nas ugostila danas, što si podelila neke od svojih trikova i saveta sa nama i sa našim gledateljima i ženama koje verujem da će ovo sve da probaju i da će im mnogo koristiti. Hvala vama što ste bili moji gosti i dođite mi ponovo. Hoćemo sigurno. Hvala.